Napravio sam mnogo grešaka i pravim ih svakoga dana. Valjda je to razlika između normalnih ljudi i onih koji se prave da su bezgrešni. Ali sam pre neki dan u jednom političkom intervju napravio veliku grešku zbog koje se kajem i zbog koje mi je iskreno žao. Ne zato što nisam rekao ono što mislim. Ja stvarno nisam veliki ljubitelj malvazije. Ali sam svakako neko ko nema nikakvo pravo da vređa trud i rad vinogradara i vinara koji se bore za svoj proizvod i koji naporno rade, koji marljivo rade da taj svoj proizvod prodaju na tržištu. Molim sve vinare u Istri da mi oproste zbog ovoga, da mi oproste jer to što ja nešto ne volim ne znači da to nije dobro i ne znači da ja to moram da znam. Da mi oproste i da im kažem hvala unapred što su prihvatili ovo moje izvinjenje, a ja ću voditi računa da takve greške ne pravim.